Good morning, neighbors. Stvarno lep i sve je top unutra, ali je zato pogled onako, kao što smo sinoć pričali, vrlo komunistički. Sa sve železničkom stanicom. Ali, veoma me raduje ovo sunce. Tako je, veoma me raduje. Idemo, klopamo pakovanje i nastavljamo dalje. Pričaj ovo, znači su svi ušto. E, zato da ti sedeš i jedeš, a ja ću okrenuti ovu stolicu. Roki mi napravio kafu. On ti, slušaj, Burazer, on ti hoće jedan, prima, nađe on negde, on nađe negde u medijima je bilo. Da, Lola. On, da, jeste, jeste. Sve boje dobro mi stoje. Da. Top, gotovi smo sa vidinom i nastavljamo ka Velikom Trnovu. Idemo dole, pakovanje na motore i pićemo dalje. Hoćemo li da krećemo polako, jel? Idemo. Sedamo na mašine i paljba. Dobro, čao drugari. Evo još uvijek se smijem, upravo sam završio montažu kompletnog vloga, pa sam još uvijek pod utiskom, a vidjet ćete vi na kraju o čemu se radi. Dakle, što sam htio u par rečenica da s vama porazgovaram, odnosno da vas obavestim, to je da je bilo dosta pritužbi na video, na snimak prvog ovog vloga, prošle nedelje. Iskreno nemam pojma šta se desilo, imao sam nekih problema sa renderom, nešto je blokirao, ja sam tu nešto čačkao, šta sam uradio, nemam pojma, ja sam manje više amater u svemu tome i tu se završava svo moje znanje u videoprodukciji. To je što je. Ispravke nema, kako je tako je, ali dobro, gledljivo, nije toliko loše. Iskreno se nadam da u ovom vlogu neću imati tih problema, jer tek posle ove priče ću eksportovati kompletan video, pa ću vidjeti da će biti dalje problema. Nadam se da neće, eto. Kao što znate, a malo pre ste čuli i u videu, destinacija tog dana nam je Veliko Trnovo. Jedan prelep gradić u Bugarskoj, a za naš narod veoma bitan i značajan. Ali o tome ćemo nešto kasnije kad stignemo u Veliko Trnovo. Moram da priznam da se brat Drezga ne naljuti sad malo na mene,
da mi ovaj dan bio generalno najlošiji za vožnju. Nekako je sve bilo pravo, nismo baš imali mnogo sreće sa vremenom i jesu predeli bili prelepi, ali put je bio ono. Dosta pravac i dosta ravnice. Ali zato sve ostalo, kidanje. Let's take a break. Daj ovo od kiće da se pojedi. Zemlja velika, ali ne te mnogo sela, Anđelija, celo, vidi. Ja rekao, to je tvoj remix bio, znači ubiću te, razumiješ. Ali nešto drugo on danas pela. Da, sve sam te uvek govorio. Mirjana, Mirjana, tam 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 tam. Ja uvek govorio onaj Milošo, kako se ova jeka bahati na V4. Svi ono me projurila pored nas, brad. E, još sam ovo da sam sve pokazala. Na svakoj kameri. Jeka, ozbiljan rock'n'roll, ali ozbiljan. Ne, iskreno se nadam da nas nisu kamere nigde baš nešto upecale specijalno. A sa leve i desne strane možete vidjeti najmoderniju arhitekturu 21. veka. Brate, vi ovu socijalu, brate, ovde, ove zgrade i naš ovo liči. Ne radi pumpa, a? Kaj ide u WC? Trnovo. Trnovo? Sagledaj ovo sporazumevanje sa nogama. O ne, sad ćemo da vidimo. Okej. Okay. I need Trnovo, veliko Trnovo. Sofija. Nad Sofija, Trnovo. Google. Veliko Trnovo. Tarnovo, kako god. Google Map. A? Google Map. Je, a. A. Okej. Okay. Vraca. Tuk. Vraca. Here, tuk. Vraca. I need this. I need this. Gde, u kom smeru sa... odavde. Odavde, gde idem? Gde idem? Tamo, desno, tamo. Za pleven, faktički. U oveč. Ovo mi treba. I need this. Botevgrad. Botevgrad, pa ovamo. Da. Ide na neku bezdra, mezdra. Pa onda na Botevgrad i onda ide se levo, levo se ide neka jablanista, pa onda ide prema Velikom Trnu. A nismo trebali ovim putem, trebali smo gore uz Dunav da idemo, jebote, vidi ovo. Da, WC. Medeli se. Ne znam da li moja radi, možda snimam kako pišam. Pišao sam. Radila mi je kamera, brate. Znači, radila je. Normalno ti je radila, pa što ti misliš da ja neću da iskoristim ovo? Svašta. Ne, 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 ova Insta kamera ubija, stvarno, prelepi su kadrovi, jel da? Trance,
za šank. Da, onda se leče. Kamera, ona gore. Moja bre ova. Proteini, vitamini, samo da je guza to. Sipali gorivo, pauza je gotova, samo da vidim bateriju, dobro. Nastavljamo dalje, imamo još nekih 200 km do Velikog Trnova. Brat, Dača je spreman, tako da možemo i da krenemo. Zorica, hoće za Beograd. Ne, majke mi pitala me radnice da je vodim za Beograd. Dobro, šta se dešava? Dešava se da moramo malo i da se opustimo, okej? Okay? Tako da, eto, uživajte ovih par kadrova. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame. There's no time for the pain, with the grind. I could change in my mind, pick a lane, commit and climb. The only way to win at life. I never miss that fact. Taking big swings, put your hand to the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to fail. I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? Zvuk je ludilo. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do, that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said. Samo sam stao da zamenim bateriju, što bi trebalo da traje 10 sekundi, trajalo je 10 minuta jer sam je obrnuto stavio i ona se zaglavila i ušli smo u pakao. Detalje će Sean objasniti u hotelu. I da, krenulo je ludilo od vremena. Ali dobro, to smo negdje i očekivali. Evo nema kiše, brate. Nema kiše. Nema ovdje, tako da ću ostaviti. Jer ne znam gdje se ide. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. Konačno izlazimo na neku glavnu magistralu.
So catch me if I fall. Koliko imamo? Utrnuo 60, ne znam da li idemo. Da, hoćemo sad za svršta i utrnuo. Jebi ga, ne znam šta se vidjelo od ove kiše. I dalje pada, pravimo jednu malu pauzicu u nekoj pumpi. Imamo još nekih 60 km pa ćemo vidjeti da... Da li će malo da stane sad. U sljedećim minutima. Jel se vidimo sada, brate? E, jebi ga. Ništa. Ne možeš, a? Ako, brate, mi vidimo tebe. Bitno je da vidimo tvoje uvo. Pomeri se malo unazad, samo se malo unazad pomeri, brate. Wow. E, tako, još malo unazad, odvoji se od kamere. Odvoji se malo unazad od kamere. Ne, Disney opet. Nije puku tu. Jel nas čuješ? Ne, on ugasi kameru. Pali kameru. Let's go, honey. Čekali smo malo da stane kiša, da se malo razvedri i nastavili tom istom glavnom magistralom ka Velikom Trnovu. Nešto kao naše Ibarsko. U jednom momentu sam rekao da je to gradić Veliko Trnovo, u stvari nije baš gradić, oko 65.000 stanovnika ima. Ne bih rekao da je baš gradić, pa se evo ispravljam. Kako je lijep ovaj gradić, pa, kao na moru nekom, ono, da. Musko. Pa pazi ovo, brate, a? Prelepo je. Sad ćemo čujemo, Drezga zna dosta ovo. Da, a? Tu dole u Rupi je taj manastir Sakraj Sveti Sava. Idemo u smeštaj ili ćemo, šta ćemo sad? Baš lijep gradić. Prelep gradić, prelep. A čekaj, a što sad radimo? Ne znam, sad ćemo vidimo da li ćemo u manastir ili ćemo da idemo u smeštaj. Jedno od ta dva. Jel prvo smeštaj se
skinemo, brate, pa da to ja, živo, ja pak. Veliko Trnovo, ovo što smo videli do sad, prelepo. Bukvalno, gore nas čeka tvrđava, ja ne znam da li vi možete to da vidite. I sad ćemo da vidimo da li ćemo ići i kada. Da odemo da se raskomotimo, pozovemo taksi i vratimo. Da onda mi lepo odemo da iskreštaja, pozovemo taksi i vratimo se raskomotimo. Stigla nas je kiša i Trnu. Kolege se svađaju. Snima. Ovo je taj drugar koji nije htjeli kacigu da pridrži drugaru. To. Hvala, brate. E. I drugim kacigu. Da se zna. Na našu veliku žalost nismo uspeli da obiđemo taj manastir. Kasnili smo zbog kiše koja nas je usporila, pa se manastir zatvorio, a koliko sam kasnije saznao, trebalo je i da se najavimo. Planiramo također ponovo da posetimo ovaj grad, ali samo iz tog razloga da bi obišli to za nas sveto mesto. Ono što nekolicina vas zna, a nekolicina ne zna ili velika većina, da je Veliko Trnovo bilo mesto gde se upokojio naš najveći svetitelj, to jest Sveti Sava Nemanjić. Naime, u povratku sa drugog pokloničkog puta u svetu zemlju, tačnije Palestinu, Sveti Sava je zastao u Velikom Trnovu. Biva dočekan sa najvećim počastima tadašnjeg bugarskog cara Asena i patrijarha Joakima. U gradu u kom smo i mi gosti, Sveti Sava se upokojio 14. januara 1235. godine od posledice groznice. Sa kakvim počastima je dočekan sa velikog puta, sa istim počastima su ga i ispratili, odnosno sahranili u pravoslavnoj crkvi 40-orice mučenika u Trnovu. Mošti su prenete u crkvu manastira Vaznesenja Gospodnjeg, u srpskom manastiru Mileševi, zadužbini tadašnjeg srpskog kralja. U Mileševi počivaju sve do 10. maja 1594. godine, kada su Turci spalili mošti na Vračaru. A jedino što je sačuvano od mošti u Svetog Save jeste njegova ruka. Tako da ako ste slučajni ili namerni putnici ka Velikom Trnovu, molim vas obiđite ovo mesto. Dobro, iskulirali malo, odmorili, popili po piliću čorbicu i idemo konačno u smešti. Ti ovo torbica, ej! To tvoja? Da, moj. Kaldrma je klizala te potiske. Kaldrma je? Klizala, pa. Da. Divni i pažljivi naš brat Miloš. Baš je pravi gardijan. Mesto u kome odsedamo je neko malo mesto pored Velikog Trnova, a zove se nešto Gornja Orahovica ili tako nešto. Što se kasnije ispostavilo da je bio pun pogodak. Hotel? Da. Jeste? A, pa šta zezda Drezdan? Klaustrofobija. Ulete ćemo. Klaustrofobija napada. Jebo majko, ali mali. Jebo majko, brate. Pa gledaj ovo, brate. Jebo. A.
Pustite me napolje! Hoću napolje! Ja sam avion! Ja lepo! Ja puljujem vatom! Pa čekaj! Pa čekaj! Pa moguće! Pa jeva, ko viršle! Pa čekaj ovo! Ko palačinke! E, ti gurni noge, ja ću do zida, brate! Imamo i tebe, brate! I to! A, lift je preko put! Ajmo, jas! Decoration! Decoration po poleđu! Decoration! Joj, da se sređim. Imamo gotinu tapetu, dođi ovako dalje, idemo dalje. Ajmo. Vrata, baštovanca. Ne, kako ovi vlogeri pričaju, room, kako se je ono, tour. Room tour. Da. Tour. Zatvoriš spoljne vrate. Room, ne, ne. Vidimo li. Spoljna, da bi imali više prostora, mora spoljna da otvorimo. Evo, to vam je... Tu, kenjet. Sada. A ovo... Maturi, da me zajebaš. Ovo je duš. Ona zemlja. Pločice idu na dole prema slivniku. A slivnik je, čekaj, evo ga. Vidiš, i sad ovdje ima... Pa me je zajebao! Pa ti si realan, bro! Kako se kaziš! Vatri, pa što upalim vodu? Po leđima, brate, sam se malo ti, malo ti bilo kiše nalaz. Pa brate. Malo se kišoviti dan. Pa čekaj, brate, ne možu. Pa jebo. Brzo, brzo, Zoki. Šta brzo, Zoki? Evo. Gde si stav... Koji ključ? Kada ti imaš ključ? Od motora, jebote. Za kofere, pitaš? Da, od motora ključ. Pa vidi, jak nije, bote neče. Bitno je da snimaš. A čekaj, šta da radim? Bro? Šta, šta je ovo? Šta? Ovo nije. To je, jer BMW ima oznaka. Da. To je to. Pa šta kenješ, onda evo ti na stolu. Nisam vidio da je. Puše, gospodine. Znači da sam izvadio iz ovoga. Majko sveta. Panika na kvadrat. Nije uveć stoji ovde, pa zato sam sad kad sam proveravao. To je jedino tačno da sam promašio baterije. Sad je danas bio do jaja dan, brate. A on je promašio, razumeš, kralj. Mi stanemo i ja u komunikaciji smo non stop. Inače mi peva, sve vreme. Ceo put, on meni peva jednu za drugom. Ali deki, to su, ne, to su iz naftalina. Razumeš, nisu to obične. To su ozbiljne melodije, sa sve foršpilom, sa foršpilom, sa harmonikom, sa svime, nema plafon. E, i u svakom slučaju, on meni kaže, evo ucrkla baterija, ajde, ja kažem, hoćeš da idem, da ih preteknem sve, da udarim sva četiri, i onda će svi da stanu, razumeš? On kaže, ma neka, neka voze ovo, ono, ja reko, dobro, ajde, hoćeš ti i ja da stanemo, pa ćemo onda gaz da ih stignemo da promeniš bateriju. On kaže, ajde. I odmah tu bilo, posle malo je bilo isključenje i mi stajemo. I čovjek menja bateriju i ja kapiram ono, klik, klik, gurne drugu, klik, zatvori, stavi u torbicu, krećemo. Znači, to normalan čovjek bi uradio za 10 sekundi. Ne. Mi smo ostali 8 minuta. Jer je on bateriju gurno na opačke. I onda nije mogao da je izvadi. Pa udaraj, pa skini rukavice, skini kacigu, pa udaraj po njoj, neće da izađe, nema šanse. I onda ja siđem s motora, priđem, je rekao, ajde, pa udaram ja, pa ovo, pa ono, ja shvatim, ja rekao, dobro, pa ja otvaram kofer, pozivam klješta, pa klještima, onim malim, razumeš, uhvatim ono, i nekako, evi si tu, i matori klješta, i vadimo bateriju, izvadili, i mi krećemo. Ali, brate, ne znamo gde je, dobro, to je put. I onda ima jedno račvanje koje nije kao, imaš dva puta, bukvalno, imaš desno i levo, mi ne znamo gde treba, razumeš, a njih nema. I ja rekao, ajmo vamo, brate, izgledalo mi ovo levo kao glavni put i mi pičimo. I nikako da ih stignemo, brate, u jednom momentu kreće tada kiša. Brate, moramo se obući, nas dvojica stajemo, oblačimo se i tu razmatramo da li da se vratimo pa da onim drugim putem krenemo da ih tražimo ili da ovim putem nastavimo.
Ja u mapu kao pogledam, ja rekao, pa jevo te ovaj put vodi, a ružan je put stvarno, a pre toga je bio lep. I na, ja kažem, a vodi ovaj put tamo prema tom gradu, ajde na pravo. I stvarno oni tu iza brega, brate, bukvalno su bili i oni su stali da se oblače i to. Tako da, eto, to je neka kao situacija danas bila. Inače, sve do jaja, brate, nije ladno, ono, pada kiša, nije padala sve vreme, negde Rominja, negde je padala, ali u svakom slučaju uopšte nije ništa, ono, nije ladno, svi smo zabravljeni, brate, i cepo. Super, imamo opciju ili ripkata, ili imamo mehana Bulgari, bugarska mehana. A to nije, da, gledaj što je bliže, ja nemam jakru, brate, kak je hladno. Da, sve sam gledao da okrug 400 metara, nećemo dalje 400 metara dinara. Znaš što liči. Isto mi ne delo je nešto, svuda neke slike, neke vašte i to nigde, brate, da vidimo neku mesiru. To, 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 ja bih malo da jedem, brate, sam gledan. Konkretno, a? Vrlo. Da, isto. Kakav mi je WC i ovo? O, bugarska mehane. Čakaj da izdjavam. O, šta je ovo? Smo ušli na svatbu neko? Da, bre, ne znam. U svatu, ajde. Ali nemoj da sedi, pa. Ti sedi. Ovo je samo da. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, ali dođi da ti vidi kako je čoča. Živjeli i čekaj oša. Jebi ga. Luna Park u bugarskoj mehani. Sve ti je dozvoljeno da kažeš na mom vlogu šta god poželiš. Sve kažeš. Ček samo malo da se radi. Šta ti je na duši? Luna Park. Ne udaraj se mali, uzet ću ti žetom. Inače, neću da pustim struju. Da se govori. Vrelo je, bra. Ajde, da se govori. Ajde. Ajde, dam da se bre. Ajde, lepe želje. Znaš što je, Radove, samo kažeš. O, samo da nam je sunce. Ajde. Ajde. Samo ne znam i ovo ne pokinjam. Da ne pokisnemo dva puta oko. Da ne pokinjemo sutra. Ajde, molim te. Ajde. I da idemo bruže od 80. Ajde, lomi. Lomi. Koji je zvukoparu? Ajde. Bravo. Ko su te časti? E, ali moraš da poljubiš, celila i pogača. Celila i. E, ali čeka vas i ova. Imate i ovu, ajde. I u nekom trenutku Sara je konobarica. Koja, znaš, ili izgleda nešto spektakularno. I vas koji sedi kaže. A da mi krenemo kući, počela Sara da mi se sviđa. Bugarske. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio, a ti, a ti, ti si me čekal. Hej! Mogu vam reći sreće što mi poruči smo ovoliko lepo. Hvala što ste nam dali. Reba. Pa vi koliko imate, sve ste prigrabili kod sebe i još nešto. Šta je ovo sad? Reba, realno da sad pada, brate. Sad ali je realno da pada sad? Da, jebate. Ja, sumnjali ste okay, u moju pada, prognozu. Ne, nek pada, brate, tamo sutra da iskulira. Dobro, ali idemo u sunce, idemo u lepo vreme, brate. Idemo, brate, idemo kod Javor Džoki. Da se repariramo. To Makedoni? Denas vodiš u Makedoni? Dobro. Idemo na reparaciju. Na, Joker, da. Nemoj samo neki offroad, ljubite, brate. Čega? Ne, bre, offroad. Ne. Ne, bre. Offroad će da bude po tanjirima, brate, da se off-road repariramo od ovog kukuruza, ja, rize, bezija. Ko ljudi. Nešto, da, nešto ko ljudi. Nemoj, ljubi. Nemoj, ko ljudi, brate, ovo. Uopšte mi se ne sviđa bugarska kuhinja. To hoću da kažem. Bugarska kuhinja. Kuhinja je kurac. Top. Pogača, dobra. Pogače su. Ludilo. Pogača. Sir je dobar, brate. I sir je, bio i sir je ovaj ovči bio fantastičan. Neka mešavina, nije čist ovči. Da. Nisam ja osetio ovčetinu baš ovdje. Ne, brate, ali ima u imenu.
Vidi, moramo da raširimo želuce pošto idemo kod Dačinog burazera. A znam šta će nas tamo. Da uniš. Vidi, brate, mi smo 15 dana u mehani jeli. Ponudi dve opasne kafane pa ćemo da odlučimo gde ćemo. Dakle, Šone hoće da kaže da je problem s vremenom. To hoće da kaže. Ne, nisam ja tu prvo, imam uveče predstavu, nego da ćemo mi da stignemo. Moramo da budeš u Moramo budemo u Beogradu oko 5, full. Ne, 15:00. Da budeš. Da, ali vidi. Da skinem opremu, da se obučem i da odem u pozorište, znači nije. Znači, realno u 5 bi trebao... Odak tebi internet, brate? Da, mi Miško. Ti reci kad počne da snima. I'm growing older And the songs that I have sung Echo at the distance Like the sun Of a windmill growing up Imate viška krevet. Pomoći neki. Eto decu one imaju. Evo ga veselim, snimite molim vas veselog Radovana. Veseli Radovan. Braže, ne možete da snimate video zapis tokom poziva, a ja na zvonik. Kada se ovo ne zoveš, pa ćemo krenuo, brate, si otvorio. Jebote. Pa mogu. Brate, ovo nema cenu, brate. Da se ne ovaj smek. Da se ne uvredi. A brate, a da se ti pridružiš tebi. Jo, brate. Ne. Urećem ja kad bude. Kad bude do jaja. Ali čekaj. Bude do jaja. Onda ulazi Čenka! Ti uđem do jaja, ti uletim ovdje! E, a stani, sve broji šta ćemo sa bratom Šoretom da radimo, brate. Ništa, da ću ja da završim. Njega moraš da uspavaš! Jo, majko me! Ne trpaj u sebe!
trpaj to tako, ne trpaj! Ne trpaj! Ne trpaj za sebe! Go sam Kiću pomenuo? Da. Da. Šta bi Kiće radio da je ovdje? Ma... Ajmo, brate. Ajde, Dženka. Ajde, Dženka. Gotovo, ide haos. Čekaj, idemo. Da, da, pevamo. Da, da vidim. A ja idem da gledam. Ja moram da snimam ovo. Ovo Sveca Lukas peva, bre. Brate, nema. Krca, nema može. Gledaj nas, gledaj nas ko budale. Gledaj nas ko budale. Sad će refren, sad će refren. Daj, bre, slavi rođendan. Pa volim ovo, nek slave. Misliš stvarno da pevaš? Sada će ga te dobro. Mene su mučile godine, da pijem i da volim. Mene su mučile godine, da pijem i da volim. Bravo! Nikad se ovo neće poslati, brate, šta je ovo? Tuširanje! Ali nije nas! Ne uvijek kva se to zaraš. Šta kao sve kje, brate? Tuširali smo se! Može da spavamo! Pa čekaj, brate, tvoj kofer se tuširao pola sata, sad moj minut, sekundu. Minut, brate, ovo su to plastik. Ovo je metalni. Dobro, ako, zanimaj se. Što me, brate? Ajde, moje, volim te, brate. Nije mrzelo. Daj da Kakav bog. Ja bože. Nisam imao bolje kupatilo, brate, za pranje kopera od ovog nikada, brate. Kakav kraj.
čast kavala, jesmo rekli. Čast kavala. I samo, brate. I samo matori. Samo snimak sa tušem nam nije dobar, brate. Šta nije ispao, a? Nema veze, montirat ćemo. Horizontalno. Nije vertikalno. Ništa, obrnut ćemo. To je vertikalno, nije horizontalno. Slušat ćemo ga posle na drugi, brate. Gdje mi papuč? Stigla me, majko, svaka suza tvoja. Ti ne možda me ne. Ne, loš mi je kraj. Ne, mnogo deki fali, brate, majke mi. Fali, brate, ja sad čekaj stavim. Majke. Sad čekaj dok to radiš, sad zovemo brata Dekija. Ajde, zovemo brate. Zovemo ponoći, brate. Ajde, možda. Ma, zove ga, brate, mora se javi. U video. Ne, ne. Brate naš, ostao sam opet sam, ponoć je, niko nema koga zna, srce mi noćas tugo tuguje, jer... Moje... Ajde, Deki! Ajde, jebote! Ja nema više... I! Nema više razloga da volim! Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim! Dani... Prolaze nam leta... Osupit, humaterinu! Ej, sudbino! Deki! Tako je, Deki! E, Bruderu, slušaj, gde ti je bre video, jebem ti sliku. Gde ti slika, brate? Daj sliku. Nema te na slici, brate. Upali kameru, brate. Nema ni vas, brate. Upali mu kameru, brate. Kako nas nema, brate? Ne, nas ima, on mora da upali. Ne, čekaj. Ma evo smo gore, brate. Aj sad, jel nas imaš? Ne, brate, moj... Dobro, čao! A sutra je Grčka. Ta-dam, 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 ta-da-da-dam. Pam-pam-pam-pam, pam-pam-pam-pam.